Dragi prijatelji, ovoga puta nećete slušati kako ja guslam. Ovo je samo najava za najveći kulturni događaj godine, kulturni spektakl koji će se održati 11. februara u 19. sati u Beogradu, u ulici Resavskoj 78. Tamo postoji jedna lepa sala, zove se Teatar 78. I pitanju je spektakl koji organizuje najjača kulturna organizacija u regionu, škola Gusala Sandić. Znači, neće tu samo da budu guslari, guslari čine jedan mali deo programa. Biće tu etnopojci, folklorna društva, moćete da čujete besede, zdravice, stare instrumente kao što su gajde, dvojnice i tako dalje. Dakle, nešto zaista fenomenalno što kad gledate na televiziji ili na internetu, to nije ni 5% kako izgleda uživo. Tako da, pozivam vas da dođete u Resavsku 78, u Teatar 78, to je u centru Beograda. Ulaznice možete da kupite ne na u Teatru 78, nego u njihovoj sestrinskoj firmi koja se zove Akademija 28. Znači, to je malo zakomplikovano, ali šta da radimo. Znači, 700 metara od Teatra 78, u Reskoj 78, gde će da bude ovaj kulturni spektakl, ima Akademija 28. I tamo ima biletarnica, tamo možete da kupite ulaznice, ali možete ulaznice da kupite i online. Znači, da ne morate dolazite dva puta ako ne živite u Beogradu ili ako živite u Beogradu da dva puta dolazite. Znači, možete da uđete na Instagram kartomat.rs, to je opcija A. Znači, ima kartomat, tako se zove kartomat.rs, oni imaju ovaj Instagram i tu možete da im pošljete poruku, to je opcija A preko Instagrama, a možete da im pošljete i mail kartomatoffice@gmail.com. Imate u opisu ovog videa sve instrukcije, imate plakat za ovaj koncert, znači sve je objašnjeno. Znači, preko Instagrama pošaljete poruku, kažete interesuje me, imate dole plakat kako se zove program, znači 11. februar, Svetoslavska akademija, to je glavni naziv, imate na plakatu, piše želim toliko i toliko karata, moj email taj i taj, oni vam pošlju instrukcije na račun na koji da izvršite uplatu, vi uplatite i kad uplatite dobijete potvrdu da ste uplatili i kad dođe dan koncerta vi svratite u Akademiju 28, pošto je tamo biletarnica, podignete karte i proštate se 700 metara do Resavske 78 u Teatar 78. Nadam se da ste zapamtili. Dole imate mail na koji možete da im se javite, da napišete svoje podatke, koji program hoćete da prisustvujete, koliko ulaznica, znači možete i online da kupite, da ne morate da dolazite. Sve instrukcije imate u opisu ovog videa. Dakle, ljudi, vidimo se, ako da Bog, 11. februara u 19. sati u Teatru 78, u Resavskoj 78, karte se kupuju u Nemanjinoj 28, u Akademiji 28. 28, 78, to se rimuje, tako da ćete lako da zapamtite. Vidimo se, pozdrav.